Jozo kaže, pozdrav Milane, ono što je zajedničko svim balkanskim državama jeste nedostatak političke elite. Da stvar bude gora, ovdje nema ni potrebe za političkom elitom, budući da postoji neobjašnjiva vjera u intelektualnu elitu, koja će svojim mudrim razmišljenjima, savjetima i govorima riješiti sve političke probleme. Ili umetničku elitu. Ne znam kako u Hrvatskoj, da li su i tamo glumci tako agresivni, vjerojatno jesu, svuda su isti. Ali umetnička elita će nam sve rešiti i intelektualna elita. Psihologija šalterskog službenika, policajca i univerzitetskog profesora je potpuno ista. A ovdje je problem psihologije, a ne nedostatka inteligencije. Nema veze sa inteligencijom. Neki problemi ovdje vidi i nepismen. Znači, uopšte nije to, nego imaju istu psihologiju, kad ću ja dobijem platu. I to zato ne može intelektualna elita da predstavlja bilo šta. Jer ona čeka platu. I njome si igraš kako hoćeš, zajebaš se njome. To je jedna stvar. Druga stvar, ne može postoji elita nikakva druga. Jer stranci vode zemlju. Šta će njima elita ovdje? Vode i Hrvatsku. Šta će njima elita u Hrvatskoj? Kolinda i taman. Ovdje je Ana Brnabić, mera naše pameti. Ne treba elita, da, treba, stvorila bi se. Nego ne, prosto, šta će ti, samo ti smeta. Kada se promatra komunističko razdoblje vladavine, onda je lako uočiti ekonomsku dimenziju politike kroz izgradnju infrastrukture, urbanizaciju, industrializaciju, elektrifikaciju, kao i opismenjavanje najširih sloja stanovništva. Mi ovdje čvrsto verujemo u Srbiji da smo mi, da su komunisti ovdje odavde uzeli industriju i preneli u Hrvatsku i Sloveniju, da Hrvati i Slovenci ne bi prešli u gradove, da bi samo Srbi prešli u gradove iz kojih je iznesena industrija. Znaš, malo jeste neobično, čekaj, to mi ću pričati s čovjekom. Malo jeste neobično, ali eto, mi verujemo tako u te nemoguće stvari, da Hrvatska i Slovenija jesu industrializovane, ali da tamo niko nije napustio selo da bi se industrializovali i tako. Imaju Srbije egzotično razmišljanje. I verovatno tamo neko isto razmišlja kontra o Srbima i tako. Isti sklop. Međutim, kaže, ono što upada u oči jeste izostanak potrebe da se odgoji jedan sloj ljudi za visoku politiku koji bi bio otporan na novac i vikinjske utjecaje, a koji bi poslužio kao osnova za kasnije formiranje političke elite. Interesantno i meni, sad puno puta sam razmišljao o tome, i meni je, Jozo, neobično interesantno da je Srbi ne vole, čak ni Miloš Obrenović genijalni nije voleo političke naslednike. Nije hteo da neko bude blizu, čak u jednom trenutku kad je knez Mihajlo bio na vlasti, a Miloš nije, on je hteo da zbaci sina da sebe postavi na presto. Kod Srba odgajanje naslednika i uopšte sloja koji bi nešto mislio, prosto je ovdje svako ko je na vlasti u svima oko sebe vidi samo neprijatelje, ne saradnike. Međutim, da se ti to okliznuo na tome, to je vrlo neobično. Što samo pokazuje da je to, jer i ti to nije trpeo pored sebe snažne ljude i naslednike. Iz toga ja zaključujem da ovdje vlada jedna etnopsihologija, da tu nema mnogo neke razlike bodu u oči, ali zapravo ispod površine neke velike razlike nema. Ovdje se ne trpe zamisao o eliti, ili bar elitu u engleskom smislu reči, onako kako oni vide elitu. Srbi ne mogu ni da pojme, Hrvati sasvim sigurno isto tako ne mogu. Neku elitu koja će voditi zemlju nezavisno od toga ko personalno vodi zemlju. Mislim da smo mi nesposobni da to razumemo. Tako je Tuđman otac nacije. Znači, mi moramo da personifikujemo jednog čovjeka. To je to. Jednog čovjeka, moraš imaš lice koje je personifikacija nečega. Dok kod vikinga to nagodba barona je sve. Što se baroni dogovore, to je politika. A one koje se najviše slika, to je samo sprovodi tu politiku. Primjerice, od bitke kod Hastingsa pa do Magne Carte prošlo je 149 godina. Nakon 6 generacija, baroni su i formalno postali politička aristokracija koja je više nego uspešno vodila otočku državu kroz istoriju. S druge strane, države koje su formirali jugoslavenski i sovjetski komunisti
ne da nisu potrajale šest generacija, već su se raspale u trećoj, četvrtoj generaciji komunista. Bilo je nekako je moguće da jugoslovenski i sovjetski komunisti u sve razrađene ekonomske i političke planove nisu imali plan izgradnje političke elite koja je bila dorasla svim izazovima koje jedna istorijska epoha nosi s vama. Evo, već sam ti rekao to da se ja čudim. Zapravo, tumačenje, moguća su razna tumačenja. Jedno od njih je da se plašiš da te, što se, evo, baš pominješ Englesku, vrlo često i dešavalo, da se baroni pobune protiv kralja. A kralj nekako iz nekog razloga ne želi da ode, želi da ostane kralj. Jel? E, ovde isto vlada ta psihologija da ja ostanem kralj pa nek propadne država. Samo što stavom postojali baroni koji to nisu dali. Postoji ovde baroni, ali to su neki koji lažu. Mi to kažemo baroniše. Kao, ja, ali nema veze sad. Nema pravi barona. Dakle, tamo je ta nagodba. Magna Carta, zapravo ti znaš, ali zbog slušalaca, nikakve veze nema kad kažu temelj modernog prava. I ovo. Ne, Magna Carta reguliše jedino odnos barona prema kralju. I kralja prema baronima. Ili baronatu. Kasnije je ona dobila tumačenja da i narod ima pravo kao i baroni. Zapravo su baroni u Magna Carti koje je doneo onaj čuveni Jovan bez zemlje, naš neomiljeni kralj, jednom je zajebao Robina Huda, pravo barona na pobunu protiv kralja u slučaju da kralj ne radi kako treba. E sad, kao i u svakoj situaciji, ko je taj ko određuje da li se radi kako treba ili ne? Oko tog prava su se borili baroni. Da oni budu ti koji određuju da li kralj radi kako treba ili ne. A ne da kralj određuje. Oko toga se borba vodila. Njima pobunu niko nije mogao da uskrati sa Magnom Kartom ili bez. Pobuna može se digne i bez ikakvog prava. Nego šta je ono kako mi odlučujemo da li je negde nešto prekršeno. To je zapravo mehanizam. Koji je sjajan. I tačno, šest generacija barona i već su regulisali svoje odnose prema kruni. Još je to u istoriji trajalo. Henrik VIII je smicao barone, pa su posle baroni smicali. Ima toga uvek. Međutim, nagodba kao srž politike. Za nagodbu je sposobna samo elita. Za ozbiljne nagodbe, ne za novčane nagodbe. Za to je sposoban i onaj na buvljaku. Tako da, a ovde se to, pazi, ti si sad zaseo na vlast, prva misao ti je da se okružiš nesposobnim i poslušnim. To je prva misao. Pazi, i engleski kralj, recimo taj Jovan bez zemlje, Richard dalje srce, brat njegov ili bilo ko drugi, i njemu je prva misao kako da oko sebe postaje nesposobne. Međutim, baroni već postoje. Oni su došli s njim, kod Hastingsa su se iskrcali zajedno sa Viljemom osvajačem. I baronima tamo ne pada na pamet da se odreknu prava. I kralj može postaviti budale oko sebe, ali baroni hoće se pitaju. Ima i ti budale, ali ja se pitam. Ja sam s tobom ratovao kod Hastingsa, moj deda. To je meni nepojavno kako to ovde na Balkanu ne radi, ali evo vidiš da ne radi. Ne, nemam nikako dobro objašnjenje. E, Mila Veli kaže, pozdrav za, aha, razumem te potpuno. Tako da, da i meni je to nepojavno, zašto mi nemamo taj mehanizam? Zašto ovde, ne samo to, ti imaš situaciju, nije to bilo ni jednom u istoriji, da ti stvaraš neku aristokratiju. Pod Karađorđevom, pod Milošem Obrenovićem. To što je ta aristokratija pod Karađorđevom i Milošem Obrenovićem bila pljačkaška, pa šta je bila ova engleska, isto je bila pljačkaška. Što su srpski knezovi otimali od naroda i sve to. Pa to su radili i britanski baroni. Nema tu nikakve... ovde je pravo pitanje kako nikad nisu smogli snage da se konstituišu oni kao kasta. To je dobro pitanje. Jer ti sad imaš jedan... Ajde u prvom srpskom ustanku baronat je, može se reći, slobodno u onom najboljem svom delu izginuo. Ali onda se u ovom drugom delu formirao baronat za vreme Miloša i oni su i tražili, e tu je ta razlika između engleskog baronata i našeg baronata. I Miloš je imao neke knezove, zato se on i zvao knjaz, da bi se razlikao od knezova. I oni su došli kod njega da traže, jeli, plemstvo, a onda im je rekao ti ćeš se zoveš, ne znam, Rudonja, Zekonja i ovo, ko volovi, šta ti hoćeš, zove bavo ih.
Tu je razlika između engleskog baronata i našeg baronata. Naš baronat u nastanku je došao da moli Miloša da mu da nešto. Engleski baronat nije molio, on je zahtevao. Što znači da je negde samosvest drugačija, vikinška i naša. Uvijek se vraćamo na taj čvor. Kako god daleko odemo u razmišljenjima, svako vraćanje unazad se vraća na taj čvor da su vikinzi drugačiji. Da tamo onome ko je stekao neke zasluge ne pada na pamet da on pita kralja da li nešto sme. On kaže, ja sam jahao kod Hastingsa, tačka. Ja šta tebe pitam? Ti si samo jedan seronja od nas, ništa posebno. Naravno, to ne ide tako linearno, mnogo glave je palo i barona i 300 čuda. Ali njihova, baš to svedoči o borbi baronata. Jer u Engleskoj je kazna za izdaju. A kraljevi su barone jedino tako mogli da sklone. Nisu mogli da isklone pod optužbom, ne znam, da je pljačko seljake. To je normalna stvar. Dakle, uvek je bila optužba za izdaju krune. Tamo je kazna bila sledeća. Obese ga, ali ne ono lomljenje kičme, nego ga obese onako malo iznad zemlje, da se davi. Kad ga malo pridave, stave ga na odgovarajuću tvrdu podlogu, odseku mu jaja kleštima i penis, i onda mu prospu utrobu i dok on još leži tu njegovu utrobu, dok još diše, bace na vatru da izgori srce, džigiricu i to. Dakle, engleski baroni su skupo plaćali svoje pravo da se bave politikom, dakle da utiču na politiku krune. Ali zato i jesu baroni, zato i jesu aristokratija. Govna ne mogu to da rade, govna ne mogu se bore za svoja prava. Oni dođu pa mole da im se daju neka prava. Srbi imaju čitavu, fantastičan, kako bi rekao, niz velikih ratnika koje ja negde u glavi uvijek vidim uspravno. I čitav niz političara koje uvijek vidim negde u glavi pogrbljeno. Kao ono kad gledate slike iz evolucije, ono pa kao prvo od šimpanza pa do čoveka, svi pogrbljeni, te homo sapiens uspravni. E tako ja vidim srpske političare, hodaju pogrbljeni. Oni nisu sposobni da se bore za svoje pravo. Ovde mi zapravo nikad nismo bili zapad. To je srpska predstava o tome da smo mi pola zapad, pola istok. To su sranja. Mi nikad na nikakve veze sa zapadom nemamo. Kod nas postoji jedan slovenski element i jedan orijentalni element. Ajde, Tomiću, da te ne odbijem opet, ajde. Sluham. Jesi, brate moj, čekaj, samo malo te pojačamo. E, tako. Okej, to je to. Baroni, knjazovi i ostali mitska bića. To je dobra priča. Pa... Dobro si mi, kakav si? Nisam baš najgore. A, to je super. Znaš šta je tu, forica? Da ti kažem ja Brazilu, ili ona ti... Kaži, brate, prosvetli me. Radi se o realnoj moći. Ili ti snazi. Engleski baron ima realnu snagu. I... Engleski taj egzarh, to je kralj, takođe ima realnu snagu. Međutim, u Srbiji razlika između mesojeda i biljojeda je što kod biljojeda jedan je ovan koji nosi, svi ostali su ženke, svi su ostali u podređenom položaju i oni se, kako bi ti rekao, rađaju slabi. Oni jedino mogu da postanu... ovnovi predvodnici kad ovaj veliki ovan zamre. To je kad on nemoća pod stare dane i onda mu slede prevrati i ovo ostalo sve što ide. A do tog momenta ovan bira za svoje pratioce te, kako ti kažeš, nišće, to je znači, te loš ljudski materijal i on pravi elitu koja je nesposobna. Koja nije u stanju da zahteva svoje pravo, to jest nije moćna dovoljno da bi nosila svoje odgovornosti, prava i obaveze. I rezultat toga ti je da ti u srpskom političkom sistemu imaš ljude koji su ispod glavnog baje, koji imaju samo prava,
ali nema nikakve obaveze, jer sve obaveze preuzima gospodar. Jer on je taj veliki tata koji brine o porodici, taj ono, mužijak koji ide i plodi sve okolo, a ovima šta pretekne. Fundamentalna greška je, fundamentalna razlika između Vikinga i pravoslavaca, to jest Srba, jeste ta što su ovi mesoždari, da je svaki vuk jednak ubitačan koliko i čopor, a kod Srbina, to jest kroz pravoslavaca i to jest kod Slovena, oni su svi ženke, a samo prvi je mužjak. Mi smo ti u principu kraljevi defanzivnog, pasivnog, pasivne agresije, defanzivnih, ono, odrombenih nekih, kako bi ti rekao, reaktivnih činjenja i jedan reaktivan, pasivan odnos prema istoriji i prema svom mestu u kosmosu i delovanju na taj kosmos. A razlog čega je to tako jeste zato što imamo da jedemo. Englezi, znaš kako ti, oni jesu imali te bune i sa tim baronima i uklali su se oni međusobno. Međutim, fora kod njih je u tome što su oni na ostrovu. I ti kada si na ostrovu, ti vrlo brzo shvatiš granice svoga delovanja, dokle možeš da ideš. Postaneš svestan svog mesta u prostoru, znaš koliki ti je prostor, dokle možeš da ideš, šta može tu da se očekuje, šta da se radi, postoje. I onda onog momenta kada shvatiš realnost, na taj način, kada postaneš realan, ti onda shvatiš da ta priča da ti kinjiš sopstveni narod, da ga pljačkaš, neće dugo da ide, zato što znaš koliko ima. I onda se okrećeš ka spolju, onda postaneš kolonijalna sila. I isto u tom momentu ti proaktivno učestvuješ, imaš stav prema životu koji je aktivan i ti postaješ gospodar događaja, ti praviš događaje, ne prilagođavaš im se. Dok kod Slovena, pogotovo kod Srba, pošto ima plod na zemlji, on ima da jede i on samo po potrebi se ili buni ili, kako bi ti rekao, on je zadovoljan svojim životom. Kakav god da je taj život, tako je. Pa da, jer ima da jede, čuti, ima kobasica, što ti kažeš. Ima kobasica. Ima kobasica. Pošto ima kobasica, nema potrebe da se bunim. I onda, sva ta pravoslavna / slovenska društva su se organizovala na principu raspodele. I kada su na principu raspodele, to je tako organizovana, onda se javljaju ti koncepti neke kosmičke pravde, globalne dobrote, svetskog mira, znaš. Sve utvare, da. Znaš, zato što ti onda bitno samo da ti to dobro podeliš. I onda se javlja taj čuveni koncept poštenja. Da li si ti pošteno podelio? Da li si pošteno podelio ono, dva zrna graška ili bilo čega? Tu. I ti postaješ rob jednog hermetičkog sistema u kome se zapravo ništa ne dešava, u kome cela projekta je samo kako što efikasnije se uradi raspodela. A odakle će dođe to što ti raspodeljuješ, to nije bitno. Prodat ćemo nešto, malo, znaš, to je. I to je društvo koje je kao perpetuum mobile u pitanju nesreći. To je društvo koje fundamentalno ne može da napreduje, zato što je zatvoreno unutar svog okvira. Dok kod ovih, znaš, ti kad jedniga jaše ćale, pa dođe do kraja obale, pa vidi koliko je Engleska, pa onda sir isto jaše, pa vidi koliko je Engleska, on vrlo brzo shvati da tu baš i ne, a nešto mnogo prostora, znaš. Onda mora da ide da, želi, isto koji ovaj naš ovaj. I onda mora da ide napolje. I onda mora da plovi. A da bi napravio, mora treba mu brod. A da mu treba brod, treba mu drveće. Pa mu trebaju ormani, ovi mornari. Pa mu treba, znaš, treba mi ljudi koji znaju nešto da urade sad i odmah. Ne da čekaju da sazri šenca, bilca, da se sunce vrti. Treba mi ljudi koji žive u trenutku. Koji ne čekaju da im priroda, Bog, svarog, da Bog, da, znaš, sa sama rečenica da Bog, da Bog. Samo mi se on sedimo i ono, budemo prosjaci i da čmavamo, tako. I to je to što mi radimo, to je pasivan odnos prema životu, prema svemu. I na sve to onda dodaš tu patološki penis koji uvek postoji ovde, koji te čini da budeš ono, ko neki agresivan ono, vo,
Bujakovca, on samo želi da dominira, da ništa ne radi. I onda postaješ stena na putu koja samo sprečava stvari da se dešavaju. Čak i neko ko zna nešto da radi, ti ga sprečavaš jer ta želja za dominacijom ti ne dozvoljava da ga pustiš da on nešto uradi pametno. Znaš, on tako dođe zasredno i onda tako. Znaš, Srbin kada dobije moć, on ne postaje, on ti nije neko ko vodi razvoj, on postaje kamen koji sprečava bilo tako. Tog trenutka postaje konzervativan, radikalan je dok ne dođe na vlast, kad dođe na vlast nema konzervativnijeg čoveka od Srbina. Da, da, on teži da stane i da guši razvoj. E, sad dosta, sad smo dostigli i da. Sad sam dostigao, ali naravno ne mi. Ne mi, nema mi, da. E, i onda on počinje da guši razvoj i onda taj razvoj, ti svi koji bi da se razviju, ne mogu od njega i onda traže način kako da mu smeste, pošto ne mogu otvoreno, jer moraju da budu ono čmarno čepovanje, onda moraju da mu se ulizuju, onda on naravno pifluje tajne službe, pošto tajne službe znaju sve i one će da ga spreče da on siđe sa vlasti, onda imaš taj kult službe u Srbiji, pošto Srbi su opsednuti tajnama. Zato je tajna tako bitna kod nas. Javit ću si, da, to niko ko je srao o tome nije gladan od sto. Jasno. I onda ti ceo svet postane tako nekako neka maglovita, mistična stvar u kome se ništa ne zna, ko guski u magli, mi se samo vratimo u krug. I to je tačno ono što mi radimo kroz celu istoriju. Od prevrata do prevrata, večito su tu neki poverljivi ljudi, večito su neke tajne, večito su neki svetski moćnici. Ovaj narod ide čmavo, onako ko, ne znam, ćopavo neko goveče i onako ide i preživa tu travu, večito mu je teško, nikad ne može se razvije. Onda puknu napadima besa, neki put na vlast, ali najčešće između sebe. Znaš, tako, guši se u sobstvenoj... I u tom prođe 1000 godina. Jeste. A tačno tako jeste, u tom prođe, vreme prođe, sve. Prođe sve i tako, znaš, ćuti. Mi smo i dalje, sedi kume da razgovaramo i to. I onda jedva čeka se desi neko sranje, neki rad da bi dobio malo akcije, znaš, kao to je ono, konačno mogu nešto da radim. I tu onda sva ta agresija koja je napunjena godinama onda bukne u neke ono totalne pokolje i kretenizme i generalno neproduktivno, jedan onako sapet život u lancima večito. Znaš, i onda stalno traži da beži negde gde može da bude čuveno srpsko sloboda. I kako te čekaj, a šta je sloboda? Pa sloboda je da radim šta hoću. I onda, pošto radi šta hoće, a ne zna šta treba da radi, onda ne radi ništa. I onda sedi ispred kafane, loče, pivo i ono, ajde, ti si veš, ti kaš čovek, ideš je kašema i ono, Tako da je to tako super fantastičan život. Ja sam baš imao pre 3 dana uživo to. Ja sam otišao na sastanak kod ovog mog ljubljenog, koji naravno je kasnije 3 sata, i onda me posadio u kafanu da ga čekam. I tu su bile su, ja mislim da je to prototip srpskog biznismena, njegovi ortaci, znači izgledaju kao iz one, kako bi ti objasnio, one reklame u lavovima, u kafani, znaš ono, sad je to moderno, desi lave, desi care, i onda kad se časte, tu je uvek ono poljubac, tapšanje po ramenu, znaš, malo taj homoerotikus, ono, znaš, ide malo da ga uleti za salce, da pipne, da vidi koliko je debeo, znaš, da li će da mu, onda li može da mu kresne ženu, da li može da ga zavali, uvek pocenjuju i tako, ali sve je onako, znaš, onako sve desi, i uvek sve glasno. Jedan lik, ja mislim da ima negde oko 33-34 godine, svi su TZV uspešni, mala uspešna firma sa povećnim obimom posla, je rekao mitsku rečenicu da ja sam se zagrtnuo na kafu, kad je rekao, kaže, ja sam ceo život želeo sve odmah i sad i nikad mi nije uspelo, ali tek kad sam planirao, onda sam dobio nešto. Je rekao, bravo, brate, 35 godina ti si shvatio da moraš da misliš. Da, tek počeo da misli i već mu se otvorilo. Već mu se otvorilo i onda su krenule šeme, gurtne, sajtne, šajbne. Naravno, obavezna priča, fudbal, prebijanje žena, alkoholizam. Pola njih je negde neki gastarbajteri bili, pa se čude kako ovi dekadentni Evropljani
ne znam, vode, kučiće, mačići u kulicima, pa onda šale one masne, da si, znaš, više takere u, ono, u ovom, u kulicima, pošto mislim da se mi ne svako kuće keri, pitbull i, ono, pudlica. Znaš, to za njega nema veze, ono, ne vidi razliku. Tako je. I ove, ono se tako, ne znam, nešto smeju, pa onda ako prava žena, znaš, ono, sve, a sve su one, znaš, ono, sve ovako pršti od tog pseudotestosterona. Gledam, bože, kaki ste, sine, znači, ono, a sve lažno, sve šatro im je, ono, vazduh oko njih je šatro. Oni zrače šatrizmom, šatro energijom, znaš, ono, kao, ove, i naravno tu su ono, one čuvene srpske mlečne ženice koje onako naš minka sa šljivu i onako gledaju kao u Boga i onda i oni imaju nešto da kažu. Pa tu neki zadah feminizma ide, a ovi samo je pogleda poprek ono se samo onako savije u sebe. Znaš, ono, ti ću ti tu, kada dađemo ko ću ti pokažem, znaš, ono, kipnje te neke pasivne agresije, a svi gledaju jedna druga kako će da ga zajebe. Ali vrlo onako, kako bi ti rekao, suptilno. Ali suptilno taj balvanski način. Znaš, kroz to pipkanje, kroz odmeravanje, kroz ono, sve je, znaš, da će da me zajebe, da li smem da mu kažem, da li će da ispadem previše slab ako kažem da sam poljubio ženu za godišnjicu braka, ali se mi zove noša mačina, znaš, ono kao, ima tu, znaš, uvijek neka paranoja. Paranoja, znaš, da oni ne mogu da dođu da sklope ugovor, da postave odredbe ugovora i da sprovedu taj ugovor. Ne, tu uvek mora neki kalavuz, neki tajni potpis, tajni ono, uvek neka mora da se, kako bi ti rekao, to je zove da se oboži tim šatrizmom, to jest tim nekim skrivenim značenjima i tako, znaš. I onda to rekao, pa da, pa to je to. I ovaj moj, naravno, kada je došao, gde si lave, gde si care, znaš, ono, ovaj, tako da, to je to. Mogu zamislim. 100 puta sam gledao, opet sa druge strane, pazi šta je interesantno, sad ti pogrešno ne prebacujem ti, nego samo kažem, opet je sklop stvari da ti moraš da ideš kod njega da radiš. A pa jesu. Koliko god je to blesavo, znaš, i gledaš ti radiš za životinje, meni je jasno potpuno o čemu ti govoriš. Radiš za goveda neopeana, ali život je eto tako sazdan. Pa u Srbiji ona nagrađuje takve ljude, definitivno to su ljudi koji prolaze, to nisu ljudi. Da. Ja ne prolazim, ja sam stoga, ono, generalno, za takve ljude, jedan pompezni serator, u stvari, otprilike tako, znaš, on kao neki neuspešan koji, ono, kreće da trtlja, ovaj, o njihovi, oni znaju šta je život, ja ne znam, mislim, jer da ja znam šta je život, ja bi, ono, znaš... Ti bi imao pare, ne bi imao i ono? Imao i pare, kume, gde su tu pare, znaš, ako ima neke pare, ali da bude legalno. Ne postoji druga oznaka, to jeste glavni problem u modernom srpskom društvu. Ono tradicionalno srpsko društvo, kakvo god je bilo, imalo je i drugačija merila za ljude. Ovo moderno srpsko društvo ima samo jedno merilo, imaš pare, nemaš pare. Nekad si mogao i druge stvari da imaš, pa znaš, ako ništa drugo, bar si mogao kada bude, evo je, hrabar čovjek, pošten čovjek. Danas samo, pa, to što se priča o poštenju, pusti to nema veze sa stvarnim poštenjem, to su sve priče partizanke, pa, kako crno jest, poštenje. Međutim, u korenu svog tog problema, sad ovako baš ovaj, kad si pričao, ovaj, malo prvo si me onako zamislio, malo dok ja ovde drndam ove moje ovaj, crtače, ovaj, znaš šta je tu u suštini? U principu, u pitanju je izraz. Ti ako imaš seljak, on može da se izrazi putem toga da je dobar domaćin, da održava svoje domaćinstvo, da dobro žanje, da dobro, ne znam, pravi slaninu, da je dobar u tome šta radi. Znači imao je svoje mesto u sistemu i mogao je sebe da meri na tragično pogrešan način ugledanjem, to jest da se meri u odnosu na. Što, ajde da kažemo, ima nekog smisla. Ja generalno ne preferiram takav način ono razmišljanja, znači ja ne volim da se poredim, uvijek smatram da je poređenje onako poprilično besmislena radnja. Ali on je mogao da se poredi, da kaže ja sam dobar, jer znam da, ne znam, napravim dobru slaninu, da odgajim dobre kokoške i tako da.
Znači, ima i neku vrednost koju je stvorio i on je imao, on je, sam sebi je bio poznat. E, problem nastaje u Srbiji kada Srbija se oslobađa, nazovi, ropstva, da li ti dolazi država i ti imaš seljaka i imaš državu. E, tu imaš problem, zato što da bi država bila uspešna, ti moraš da imaš i nešto drugo osim seljaka. To jest moraš da imaš industriju, pa kasnije moraš da imaš građanina, to jest da imaš usluge. Srbija to nema. Srbija ti ima, ako bi posmatrao neko njen ekonomski sistem, ima telo, to su seljaci, to su neke džinovske noge, onda imaš vrlo slabu industriju, imaš neko usko, malo telo, onda imaš ogromnu glavu, to su ti intelektualci i to sve, i imaš ovaj šakurde, to su ti policija i vojska. Ali telo je slabo, kičma je slaba i onda se ona jako lomi. Znaš, izgledaš kao neki loše nacrtani crtač sa nekim disproporcijama. Nije ništa sklado, to je taj naš asinkroni razvoj. U suštini, ti da bi imao jaku državu, moraš da imaš ogromnu količinu racionalnih, prosečno inteligentnih, prosečno visoko inteligentnih ljudi. Jer onda oni će moći da racionalno posmatraju stvari i da prave, da donose racionalne odluke, koje su samim tim predvidive i samim tim su stabilne. I stabilnost dobijaš iz predvidivosti događaja. Međutim, kod nas, pošto toga nema, ti stabilnost dobijaš kroz strah. Stabilnost ti proizilazi iz bukvalno strahu vlade. Jer uvek mora da postoji neki veliki baja koji te mrsko pogleda i onda ti onako podviješ rep i pogledaš. I ceo sistem je napravljen na tom nivou hijerarhije kroz dominaciju, ali dominacija podrazumeva posjedovanje. To su primjeri najbolje vidi, a vidi se mislim u celom političkom sistemu. I onda većito ti je Srbija puna tih nekih, rekao bi, starijih i iskusnih koji prenose svoja iskustva i nameću svoja iskustva na mlađe generacije, pritom gušeći njihovu individualnost, koji onda moraju da bukvalno sapletu sami sebe i da se prilagode, to jest podrede tom nekom baji većem. I onda oni, znaš, ili uspeju ili ne uspeju u životu, ali uvek pozadini njihovog mozga ostaje činjenica da su oni sami sebe uštrojili, u stvari sasekli, žrtvovali svoje snove. Ne znam, meni je fantastično onda ono što primećujem u tome što ti pričaš, što sad traži neke analogije da pričaš, kod nas je stalan zahtev, hroničan zahtev za povratak poljoprivredi. Kogod ima neki plan šta treba se radi u životu, treba da se vratimo u poljoprivredi, to je neka vrsta povratka u zlatno doba iz nekog meni nepoznatog razloga. Nemam ja ništa protiv poljoprivrede, bio sam ja poljoprivrednik, nego prosto to ne može da bude plan za razvoj zemlje. Ne. To može bude plan za razvoj jednog čoveka, znaš, i to, ali plan za razvoj zemlje ne može bude ajmo sad svi poljoprivreda, znaš. I tačno u tome što pričaš kao, tačno vidim to povratak u zlatno doba. Ajmo da budemo poljoprivrednici, znaš, kao, to će rešiti problem. Pa ne, ajde da se vratimo u vreme kada mi nismo bili odgovorni za postupke koje radimo. To će da znači. Nama to u svako vreme polazi za ruku. Pa da, to je bekstvo od odgovornosti. Mi ne želimo da budemo odgovorni. A ko ne želi da bude odgovorni, ko ne može da bude odgovoran za svoje postupke i svoje ponašanje? Pa deca, brate. To je povratak u detinjstvo, povratak u... I onda sa tim infantilizmom ti ide i narcizam i agresija i dobiješ tačnu sliku Srbije koja jeste sada ovdje. Pa da. Gomila hiperaktivne dece kojom se niko ne bavi i ta deca na kraju, mislim govorim deca u meta smislu, to su potpuno odrasli koji drndaju svoje fantazije, koji si življavaju, onda imaš te bizarne vesti. Obljubio devojčicu od 12 godina, ona je rekla da kao, ne znam, nije kao to neki prekršaj, i ja se njoj sviđam, ja je doduše imam 22 godine, znaš, debilno, pa kako može dete od 12 godina da zna bilo šta?
Ne, on, i kako ovaj u 22 godine, taj zapravo 22 godine ima 12 godina. Neki delovi njegove ličnosti imaju 12 godina i njemu je savršeno normalno da bude sa devojčicom u 12 godina. Iako ima fizički 22 godina, njegovo telo ima 22 godina, ali njegov um, to jest delovi njegovog uma imaju 12 godina. Pa I da. onda, znaš, mislim, to su te bizarije, to ti je taj asinhroni razvoj na nivou ličnosti. I onda, naravno, zakon ga klepi, ono, kao on postaje pedofil, znaš, i onda, jer se ne ponaša kao što se ponaša čitaj sav normalan svet. Ja A sam pričao sa zapravo... jednim tipom koji je odležao robiju zato što je jahao bivšu ženu. Njemu uopšte nije jasan koncept da bivšu ženu ne može celog života da jašiš. Znači, uopšte mu nije jasan koncept, on zaista veruje da je nevin u celoj stvari. Znači, uopšte nema potpuno iskren kad veruje, znaš, ono da nije kriv. Znaš, kao skočio je na nju, pa kao šta je tu problem, nisam, znaš, uopšte ne može konceptualno shvatiti problem. To ti se dešava kada ljudi nisu u stanju da sebe kako se to kaže, individualizuju, to jest on i dalje je, to ti je taj enmeshment, on je i dalje uvezan sa njom, nije individua. Pa da, ali On. zakon kaže da ne možeš da jašiš bivšu ženu. Pa da, ali on ne može da shvati, ne može Ne shvati da može shvatiti. zakon je Ne, on ne može shvatiti da mu ona ne pripada celog života. O tome se radi. da. On ne Da, može da, da. shvatiti da on je ozbiljno shvatio ono dok na smrt ne rastavi, znaš. Pa da, mislim, tako generalno shvataju srpski mužak, to shvata kroz posjedovanje. To što je moje je doživotno. Znaš, pusti ti zakon, nema to veze, pusti Koliko ti puta se prava i ovde to se desi da uvodi. novi muž bude ubijen od strane bivšeg muža, znaš? Da, Jer ovaj da, da. izgubio pravo na ženku, on to ne može da izgubi. Ne može, ne može, zato što se on validira preko žena, to je problem sa muškarcima koji su tim mačo muškarcima, jer oni zapravo nisu mačo, oni su totalno zavisni od žene i kako ih žene vide i kako, bukvalno njima žene daju identitet. To ti je ta priča o majkama koje zapostavljaju svoju decu, pošto dete traže da se validira. Kad pogleda majku, pa ako se majka nasmeje i beba se nasmeje. To kod njih Tako večito ostaje tako. I onda oni stalno jurci za ženama i stalno pate i stalno sve će da urade samo da ih žena validira. U principu je validacija. On dobija kako bi ti rekao, on reguliše svoje mentalna stanja na osnovu toga kako ga drugi vide i kako drugi reaguju na njegovo ponašanje. I on uopšte nema interni skelet. egzoskelet. To je sve egzoskelet. Znači, i zato mu onda je jako bitno kako ga drugi vide, čast, poštenje, sve te neke, kako je on socijalno prihvaćen, jer on traži od celog društva da mu bude mama i tata. Da ga društvo reguliše. I Razumem. onda iz toga imaš ljude koji trče u te ove hijerarhije, znači da li će da idu u vojsku, policiju, da mu drugi neko komanduje, da mu drugi neko priča, pa će on tu da se dokazuje, pa će on kompletno, znaš, da dobije, kako bi ti rekao, svest o sobstvenoj vrednosti, da bazira na tome kako ga drugi vide i kako se, ne znam, ono, koliko služi zajednici, pa onda zajednici, pa ženi, pa ga žena ostavi, onda se on ubije ili izgubi razlog postojanja, pa dobije otkaz, pa se ubije ili izgubi razlog postojanja, pa mu neko nešto kaže, on se uvredi, pa se ubije, znaš, to su ljudi koji bukvalno nemaju jasno definisan svoj identitet, a Srbija je puna takvih Pa dobro, i ljudi, što koji bi ga imao, šta mu donosi, znaš? Jer da bi nešto imalo smisla, ono bi moralo da postoji na nivou društva. Na nivou pojedinca je besmisleno. Ti ako imaš društvo koje vrednuje, kao društvo, vrednuje jedan tip osobina, neka su one najgore, uzmimo za primjer. Ti ako posjeduješ najbolje ljudske osobine, ti si neprijatelj društva. Sve zavisi od toga kako je generalna postavka. Ono što je negde zločin, drugde je dobro delo. Ako ubiješ neprijatelja u ratu, ti si ubio si čoveka, ti si heroj za svoj narod, a ako ga ubiješ u miru, ti si zločinac. Znači ona... Jesi. I pošto je naša bazična postavka da su takvi ljudi, sjajni ljudi, ili zove kako god hoćeš, onda će taj prosečan društveni tip uvek biti takav. Jer ima potkrepu za to. Jednostavno društvo kaže, tako je, brate.
Nama to deluje malo bleso, ko tebe sad pa pita da šta ti zla. A jest, jest, tako da eto. To, ja sam sedeo mnogo puta sa tim nekim, nazovi, biznismenima i čudima i sedim. I u početku sam se čudio kako su uopšte, ne postali biznismeni, znaš, nego kako su uopšte do pačeta leba ikad došli u životu. Pa to meni nije jasno, ja ne znam kako je ovaj uspeo da ono, nauči da vozi kola i da ne, nema veze, onda shvatiš kako vreme prolazi, shvatiš da je tebi nešto promaklo, da ti nešto nisi razumeo, a ne da on ne radi dobro. Na kraju se uvijek tako shvati da ti je nešto promaklo i onda ja vidim da je meni promaklo zapravo ovo što ti kažem, da društvo vrednuje njihove osobine, a ne tvoje, i to je to. Da. Pa društvo plus čite žene u stvari. Žene, jer žene idu za onim šta radi. Da li je to dobro ili ne, one nemaju taj neki... Žene nemaju, sa tim nemaju problem. Moralni neki okvir koji to, znaš, sudi. Da. Ne, šta radi? Da li funkcioniš ili ne funkcioniš, praktično. Dobro, i žene su takve, Bog ih je takvima dao i tu sad nema prigovora na to, znaš, prosto na tu vrstu stvari nema prigovora. Ali ja sam se prvo čudio zaista kako ti ljudi, meni su prvo bili smešni. Ali ozbiljno su mi neki od njih bili smešni, gledam cirkuzane, kažem, da je moguće da ovo neko shvata ozbiljno, ove ljudi. Međutim, posle toga vidim, Boga mi, vidite kako. A koliko pričao sam jednom, mislim, ja sam bio fasciniran nekim ljudima, recimo da se zaljubi u prostitutku, to je u redu, to razumem. Ali da veruje da prostitutka njega voli, to je viši napad narcisoidnosti ili ne znam ja čega, nešto što meni uopšte je u glavu ne ide, znaš, ali eto. Pa ima i toga. Pa ja sam bio u toj priči, mislim, ono, jako gigantsko guljenje vremena, ali to ti je potreba za validacijom. Pa, pazi, nije moglo da bude drugačije. Ti imaš zemlju koja je bila izložena ratovima gde muškarci ginu. Čim ti muškarci ginu, decu odgajaju majke i automatski ti prave edipovce. A pritom imaš klince koji su opterećeni slavnom prošlošću, hemijskim očevima, a pritom apsolutno u sebi nemaju primjer, tata, pošto mi Ćale mrtav, on ne zna kako to da radi. Da, on ne zna kako bi Ćale izgledao da je živ. Da, i da li bi Ćale baš išao u svaki ustanak i da bi uvek Ćale to radio, on ima samo mit, on ima idealizovanu predstavu o tom nekom idealnom muškarcu koji treba da izgleda tako, koji on nije, a pritom je vezan za majku, to jest za ženu. I ti imaš zapravo klinca koji konstantno ima potrebu da se dokazuje, a ne zna šta da dokazuje, a apsolutno nije u stanju sebe da individualizuje, da raskine svoj odnos sa majkom. I ti imaš čoveka koji je večito sapet. Između superega koji je mitologizovan i ono Ida koji je totalno u nekom edipovskom ono, odnosu sa Kevom, gde on ima suštini žensku psihologiju, koju konstantno drmda sa tom nekom ultra, giga, mega, nedostižnom muškom psihologijom i imaš, znači, to ti je recept za takvu patologiju gde ti tu... Znači, ove vesti koje se dešavaju kod nas i uopšte kako mi vodimo društvo, to je to. Jer jednostavno ti nemaš primer koji ti pokazuje kako se nešto radi. Imaš samo narativ kako se to nekad radilo. Da. To je to. I onda se već to osjećaš manje vrednim, zato što nisi ispunio očekivanja tog nekog mega narativa, koga bi hteo da dosegneš, a ne znaš kako, jer taj koji treba da ti objasni kako se to radi je davno počivajući, a drnda te sa druge strane ta patološka veza sa majkom, koja te tera da se stalno dokazuješ, da se ugledaš i da sebe upoređuješ, zato što, jel, ona, kako bih rekao, pošto je samohrana majka, nije mogla ti obratiti dovoljno pažnje na tebe. Imaš društvo pozera, glumaca, ljudi koji žele status, to je egzoskeleton, i imaš generalno jedno duboko nesrećno društvo koje niko ne može izađi iz tog nekog sapetosti, neke... Ko pile u kućine, onako se zapetlja i onda ide, vuče te neke tovare prošlosti, tako da, eto, mislim... Ispadne sve logično. Mislim, kad se pogleda tako. Da. Srbi nedostaju očevi.
Ali ne mitski oče, pravi oče. Majke ima kako hoćeš. Moja je teorija, to je tačna ili netačna, moja teorija je da smo mi pradruštvo, odnosno da smo mi prednarod. Nešto što je još uvijek onako rulja, znaš, i što još nije postalo narod. Naši veliki istorijski uspjesi, ti kad pogledaš dobijeni ratovi i tako dalje, uvijek su počivali na izuzetnim pojedincima, a ne na društvenoj organizaciji. A ti ćeš izuzetne pojedince, što kaže, gledaš one bivole velike, pa kad neki krene lava da juri, ali neće svi. Oni drugi su kao naši poštanski službenici, stoje da vide šta će da uradi onaj jedan što je pojurio, znaš. Da vidi, pa ako on pojuri lava, onda svi kreću da i oni jure. Kada dam primjer. Da, primjer. A to je ta priča. I mi smo pred narod i stalno se zavaramo pričama narod najstariji i stari prima. Kakav crni najstariji? Mi pokazujemo osobine pred naroda. Nečega što još nije postalo narod. Pa imaš i tu priču, ali također imaš i moje omiljeno slatko pravoslavlje, zato što cijela ta priča... To se umrežilo sjajno sa tim. Znači, ništa bolje nije od slatkog pravoslavlja. To sam davno primetio, to tako radi ljude. To je stvarno... Ali znaš zašto? Zato što staro slatko pravoslavlje poziva na monašenje, a monašenje jednako ti je heroj, jednako je jedan, ne sistem. To je suština. No i vidiš, nekako voli i kolekcionisanje para. Poziva na monašenje, a istovremeno ako može se ubere nešto, znaš. To je lepota pravoslavlja, znaš, za razliku od drugih religija. Pa da se istakne, zato što i posjeduje egzoskelet. On mora da pojam o svojoj vrednosti i regulaciju sobstvene vrednosti dobija na osnovu toga odraza koje dobija od spoljne okoline. Što je osnova, ono, osnovni mehanizam narcisoidnog poremećaja. Znači, ti projektuješ lažnu sliku koju misliš da treba da imaš u datoj situaciji na druge i njihove reakcije doživljavaš kao potvrdu sobstvene vrednosti. A to što si projektovao lažnu sliku nema vezu. Tebe samo interesuje reakcija. Ako je reakcija prava, šta te briga, da li je slika pogrešna, ako razumeš šta ću kažem? Da. Ako je reakcija odgovarajuća, ako ti dobijaš aplauze na otvorenoj sceni, što se kaže, šta te briga da li je slika pogrešna, što bi lupo uopšte glavu k tome? Pa jasno. I onda dobijaš društvo, to je takozvano društvo spektakla, to je društvo gde je sve predstava, to je sve na šatu. I dobiješ tačno učenje u sebi. Društvo u kojem svako prepuno je glumatanja, skrivenih nekih poriva, želja, jednostavno opterećeno unutrašnjim kočnicama, što realnim, što iracionalnim. Tako je, jedno zaista sapeto društvo. Pa ne, i onda kad čuješ budale koje kažu, ja zaista to, da me ne, sad bojim se uvijek da me neko ne shvati pogrešno, branim nekoga ili zastupam nekoga, nije branim ili zastupam. Koliko je naivno, evo kad tako gledaš stvari, koliko je naivno očekivanje da će smenom Vučića doći do nekog ozbiljnog preokreta, ili smenom Koštunice, ili smenom Tadića. Preokret mora da postoji u nama, ne može da postoji izvan nas. I mi bi stalno hteli da neko drugi preokrene, znaš, ovo ćeš ipak. Pa, egzoskelet. Egzoskelet. Preokrenut će oni, ali svoju sudbinu, znaš, a ne našu. Tako da i ta naivnost srpska u tim stvarima je dirljiva na granici sa hoštaplerajem. Pa vrlo je tanka razlika između to je ono što Aca kaže, između fukarizma i niskog IQ-a. To je vrlo... To je jedva da se da primetiti. Vrlo je teško uloviti to, potpuno sam svestan. Da li je, jer to je veliki problem, zato što kod tog narcisoidnog poremećaja ličnosti nije narcis kada pošto oni su ličnosti koje nemaju kontinuitet, oni događaje imaju rupe u sećanjima, oni se ne sećaju loših stvari, sećaju se samo dobrih, oni imaju selektivno sećanje. Međutim, pošto u mozgu je potreban kontinuitet, onda oni domaštaju. Međutim, kada ti neko priča verziju događaja u kome je domaštao bitan detalj, tebi izgleda da on laže, zato što ti ne daje istinu. Međutim, ne, nije laž, u pitanju je maštanje. Ti ljudi maštaju, oni zaista iskreno veruju da se to tako desilo, iako smo i domaštali delove koji im fale.
A kad normalno čovjek kad gleda, to izgleda kao laž, ali nije laž uopšte. Da, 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 da. Ti ljudi stvarno imaju rupe, krizu identiteta, oni nemaju identitet. Njima je stalno potrebna neka spoljna definicija koja bi ih definisala i onda oni totalno ceo svoj život preokrenu. Ako dobiju novu definiciju koja im više odgovara, oni ceo svoj život preokrenu. Da se, ono, kako bi se rekao, uklopi u taj identitet koji mi se trenutno sviđa. Cela srpska politika počiva upravo na tome. Pa da. Stalne mene, stalne promene i to. Pa da, zato su ti proletačevići, zato nije bitno u kojoj si stranci, zato što stranka nije bitna, bitna je pozicija u kojoj ćeš ti biti bezbrani, u kojoj ćeš moći da lapaš i da trpaš. Da. A razlog i opravdanje će se naći već. Pa uvek, uvek. Ali u suštini, znači, to je nacija i narod koji ima vrlo, vrlo fluida identitet. Ona ima identitet, ali identitet je fluidan. Tako da, eto, baš to. Važno je reče, čuvaj se. Budi dobro. Ćao, prijatno. Ćao, ćao. Što kaže Duško Vačić, lako mi je budem dobar kad za drugo nisam sposoban, ne. Kaže, Aco Cjeklovića, kaže, zamisli barona čije bi se ime pojavilo na Wikileaksu i njegova konverzacija s nekim stranim ambasadorom. Meni je nepojamno da to može desiti. Što se tiče toga da se ovdje nikada ne formira neko ko će bude nasljednik vladara ili vladajućeg sloja. Mislim da to nije pitanje psihologije i karaktera, već toga što ovdje nijedna elita nije autentična. Svatko je doveo neko sa strane i upravo zbog toga ne dozvoljava da se bilo ko ukorijeni, nego dovodi odmah nove. Ima i to rezona. I tako može se misliti jednako dobro. Nama izgleda lakše da uvijek proglasimo da imamo neke psihološke specifičnosti i probleme, samo nemoj da nam ko dirne u to da je naš doživljaj suverenosti i slobode čista farsa. Obrati pažnju već vijek i jaču unazad kako se niko nikad nije trudio da mu sin uđe u politiku i makar pokuša da nastavi gdje je stao otac. Po meni to je upravo s toga što su svi ovdašnji nazovi vladari tu samo na određeno vrijeme, nema tu izvorne volje za vlast, samo za bolje radno mjesto. Ima nekoliko tih Krakobabić familija, ali u pravu si generalno, da, ne treba neko postaviti tvoje deta, što bi ga postavio, tačno tako. Kaže, Željka, kad tada Englezi nisu imali zakon o sprečavanju nasilja u porodici, nego klešta, pa fik, fik. Pa bre, na tim visinama gde se, to jeste duhovito, ali gde se vodi vlast, tu nema zajebavanja. Nema ono kao neću više majke i mile. To tako, onda ideš na točak ili negde. I to je to, kaže, ne bi rekla da su naši preci dok su poštovali stara božanstva i običaje baš sedeli i čekali da im neko nešto da, ili da im čudo pomogne. Malo su se trudili i sami. Podvezivanje jajca je povezano sa svetotačkim kilavljenjem o kretanju drugog obraza, o mirnim ovčicama u stadu, o kamenu i hlebu. Između ostalog, ovdje je hrišćanstvo odigralo izuzetno, izuzetno lošu ulogu. Što ga je više kao učeno hrišćanstvo u srpskom narodu unazad, recimo, stotina godina, što je više učeno hrišćanstvo? Jer ono prethodno hrišćanstvo zapravo nije bilo hrišćanstvo. Bilo je paganština, jedna starosrpska paganština. Inače, sama reč paganina, znam sam to nekad rekao, izvorno znači seljak, seljačka vera. To je sprnja, kad se kaže paganin, to je žovijalno onako nazivanje, ne znam, seljačkom verom. Dok je ta vera bila, mi smo bili, ili bar, ajde, težili moći i slobodi. Svaka generacija. Sa svim nedostacija, manama i tako dalje. Onda je došlo slatko pravoslavlje posle Prvog svjetskog rata, učeno pravoslavlje, od kako se pojavilo, nigde je više pravoslavaca, vernika, soraba, patriota, rodoljuba i nikad manje hrabrosti i slobode. Očigledno je da učeno pravoslavlje zaista služi ili kao sredstvo za pasivizaciju ili kao opravdanje za pasivizaciju. U svakom slučaju kao nešto tako postoji. I kaže, čuh u jučerašnjoj emisiji da nam ga je pravoslavni car opet učačkao sa genocidom u Srebrenici i kaže, blago Rusomanima, jesu već počeli sa opravdanjima ili su još u mišoj rupi. A i nije mu prvi put, evo ti ima čovjek pravo na mišljenje. A da, kaže, nema Srba ovdje, jebi ga, pa šta će on čovjek, pozdrav. Pazi, dobio sam ispravku jednu. Jedan Rusoman mi piše, kaže, nije on rekao genocid, nego masakr. Sad menja sve.
on je uočio finese, znaš, ono, tamo je masakr, ne bi volio da bude kao masakr u Srebrenici. Pa se plemeniti Vladimir Vladimirović ne seti nijednog masakra pod kapom nebeskom. Recimo Katinske šume. Ili nekog drugog masakra, nego se od svih masakra ovog sveta seti baš Srebrenica. Pazi ti kako to. Hvala što tražimo, to i dobijemo. Predrag kaže, pozdrav Milane, u vezi s tvojom pričom o našoj aristokratiji. Ja mislim da mi nemamo svest o aristokratiji zbog naše slatkog pravoslavlja. Mnogo smo pričali o uticaju zapadne kulture na nas. Pre zapada, to je za vreme Miloša Obrenovića, razvalila nas je magijska svest, svest o kalifatu i tako dalje. Mi delom pripadamo istoku, jer ovde se politika uvek vodila, dakle, ne znam ja šta je bilo pre Nemanjića. Odnosno, ne zna niko šta je bilo, zna u grubim crtama sam. Stvari u ovome, ti sve vreme imaš kalifat ili po ugledu na Vizantiju, koja je također kalifat. Nemojmo zaboraviti da je u Vizantiji car ujedno i verski poglavar. Tako da uvek imaš kalifat. Da li po ugledu na Vizantiju ili ti turski car nametne sebe kao kalifu, pa ti car sedi u Stambulu, ti uvek imaš kalifat. I onda kad dođe neki Karađorđe ili Miloš Obrenović, on svet vidi kao kalifat, on ne može sada ga vidi kao demokratsku tvorinu. On samo sebe vidi kao kalifa. Ovakvog ili onakvog kalifa, ali kao kalifa. To tako mora da bude. Primećujem, kaže, da u našem narodu nedostaje kolektivna tačka gledišta u mnogim pitanjima. Vjerojatno razlog za to što smo mi jedna predkultura. Tako je. Zato oni narodi koji imaju kulturni smer manje greše od nas. Pa uopšte nije stvar u tome, pazi, svako će napraviti grešku. To uopšte se ne postavlja pitanje. Ovde je nešto drugo u pitanju. Ti ako vodiš ispravnu politiku, ja to pričam par puta za komunjare, ti vodiš jednu ispravnu politiku. Politiku razvoja, politiku proizvodnje, politiku zapošljavanja, socijalnih davanja itd. Biće mnogo grešaka. Mnogo fabrika ćeš podignuti onako, bez veze, neuspešnih itd. Ali je pravac načelno dobar i na 100 godina daje rezultat, na 50 godina, nije važno. Ako imaš načelno loš pravac, ne postoji dobar potez koji možeš načelno loš pravac da promeniš. Načelno loš pravac, dakle izabrao si u startu loš pravac, ne postoji način se popraviti. Naprotiv, svaki potez ga urušava, svaki potez ga upropaštava. To tako ide. I nema tu neke velike mudrosti. Dobro, samo da vidim trenutak, ja napregledam sve. Ureze, dobro, i ovo, dobro, i to je to za danas. Hvala što ste bili sa mnom. Gledamo se sutra u ovo isto vreme i želim vam prijatno popodne. Dobar dan, slušate emisiju Dnev Srbije, ja sam Milan Milenković i... Majice si lep. O tebe sam lepši i kad plačem. Nemoj da lažem. Da svakako neće doći do povećanja poreza, neće doći do smanjivanja plata. I jesi ti muzič? I 200.000 novih radnih mesta. Pušte neku muziku, neko nam upada u program. De baš ovo nađe? Ko laže, taj krade. Bože, Bože, kuda ide ova zemlja? Mi ne idemo nikud i ne radimo ništa. Pa šta smo mi onda? Mi smo jedna velika hipnotisana gomila. Ne, bravar je bio god. Ajde, počinji više emisiju, ti bi ovako mogao da ulazi u Evropsku uniju. A to će biti za... Da, naša vlast mora da ispuni gomilu uslova. Oni samo moleju da ispune one uslove koje im ja to pišem. Lako je tebi, Vojvodo, ti imaš tri obroka dnevno. Neko ajde poručimo nešto Evropskoj uniji, pa da počinjemo. Zašto me vređaš, draga, kad si i domo? To je to, poštovani slušalci. Dobar dan!